Trenutak nepažne bio je njegov vir. Nije mu dao mir, moša gegavi, geglevi, geg desni. Nema istine, pravda negde tamo, pokuljena mu njuška. Otisak vremena, zub boli, sosipana. Svačiju ranu ne pita, stegnuta pesnica, samo sebe voli. Moša gegavi, gegnuo stvarno nije mu pravo što uđe u mek. Srču svoju prabožnje ili bar jakovo ogledalo. On uvek odjela si predovanje po tom pitanju. Moša gegavi, grunuo je slavno tuđom inspiracijom da boravi da nema svoje ni zamane. Koliko će priča biti daleko veća, sve su mu potrebe stale, u nedorečene ideale. Dok ne može kamen ramenom baciti plitak pod tok dubinu, nema mutne mu vode posao, dvore postaće lovorika stara, sušeni zbor pokoja red. Nije znao da pita, kuću plešću da pokrani. Nije znao. Moša gegavi, sjeblaruži mačo pred rurikom čičevi, jedi vike da razgrne svoje maglovite snove na mišiće. Borio se uzalud, mislio da će lako popaliti tuđu bol, da nasladu sebi, da svakog dana on je taj. Moša gegavi, kek levi, kek desni, istina tamo ne dre, lažu srebri. Moša gegavi, da uzme tuđe, svojim autoritetom načini plagijat. Umišljeni pred sobom slavan, samo pred sobom slavan. Džabe mu knjige ovoga sveta, kad knjigu o sebi stranica nema. Ona će izbrišati